U apoteci kao i u ordinaciji nema sramote šta god da je u pitanju. Zato ćemo govoriti otvoreno i bez ustezanja, ovoga puta o preparatima protiv zatvora. Vrlo neprijatna situacija koja ume da stvori ne samo stomačne neprijatnosti, već i ozbiljnu nervozu. Sve o tome pitamo stručnjaka. Sa nama je magistar farmacije Andrijana Cvijetinović. Andrijana, dobro nam došli. Hvala što ste danas sa nama. Hvala vama. Andrijana, koja je to mera, što bi se reklo? Koliko to čovek dana treba da ne ide u WC, da izostane stolica, da bi sada neko pomislio da je to situacija koju treba da rešava i da izazove tu stolicu, ako je već nije bilo? Nekih 10 dana ako izostane pražnjenje, onda već treba posavetovati se ili u apoteci ili bar u kućnim uslovima probati sa nekim prirodnim laksativom. A šta to od namirnica može da pomogne, što bi se reklo, da se ta stolica podstakne? Mi smo naučili da suve šljive treba potopiti, pa da su tu i mekinje, ali šta još tu može da koristi, koliko brzo će to recimo delovati? I suve šljive i mekinje, čak i jabuke su bogate pektinom, a pektin odlično vezuje vodu i samim tim čini sadržaj creva, odnosno ispunjava creva, pravi veću zapreminu. Mekše bude, jel? Tako je. Pored toga, razni čajevi i lisnato povrće. Bilo šta, zelena salata, spanač, blitva, kelj, prokelj, sve. To je sve bogato magnezijumom. A magnezijum je odličan zato što vezuje vodu i skuplja u crevima i samim tim se povećava zapremina i olakšava pražnjenje. Šta od čajeva može da podstakne stolicu i uopšte koliko su čajevi bezbedni za rešavanje ovog vrsta problema? Čajevi su potpuno bezbedni i veliki broj, veliki spisak čajeva koji može da se koristi. Tu su i nane i kamilica koje uvek svako ima skoro u svojoj kući. Zatim sena, krušina, matičnjak, anis. Eto recimo. Sena možda najbrže deluje. Neko vreme je potrebno da bi to počelo da deluje. To uglavnom nekada traje i po ceo dan, nekada i do 72 sata, ali uvek nekako prva linija u kućnim uslovima. Dakle, nekada je potrebno čekati i čak 2 do 3 dana da deluje čaj. Tako je, kada su u pitanju sve ostale biljke koje sam navela, osim sene. Sena najbrže deluje, ali... Koliko njoj treba vremena? Njoj treba možda od 6 do 12 sati, ali ona sa njom ne treba preterati tokom dana, ne preko 3 do 4 šolje, zato što sena može da izazove osjećaj grčeva. Jer je bogata tim supstancama koje u sebi mogu da stvore te grčeve u crevima i onda to stvara dodatnu nelagodnost. E sad, tu što se tradicionalno pominje je čuveno ricinusovo ulje. Sad, za koga je ono i koliko brzo deluje, što je, da li je to bezbedan preparat? Jeste, apsolutno. Sva ta ulja spadaju u grupu mazivnih laksativa. Pored ricinusovog, tu je i maslinovo ulje i parafinsko ulje. Što bi se reklo, lakše će ta stolica proći kroz creva. Tako je. Sama reč kaže mazivna ulja i zbog maskiranja ukusa, kako bi podnosili, to uvek ide za pacijente odrasle, odnosno 16 plus godina. Uvek treba ta ulja držati u frižideru, bar sat vremena pre upotrebe, da bi se maskirao taj loš ukus koji se osjeća. A onda je dovoljno, s tim ne treba preterivati, 1 do 3 kašike dnevno. A kako, izvinite Andrijana, je li se to uzima uz vodu ili na prazan stomak ili koji je način? Uvek najbolje uz neku hranu ili sipati u čašu nekog gustog soka. Ulje su potpuno bezbedna, ne treba samo preterivati da ne bi prosto došlo do dijareje posle. Deluju najbrže možda. Znači, možeš prolivati posle njih da se dobije. Tako je, ako se pretera sa upotrebom, jer prosto tako stvaraju tu mazivnu oblogu. Ali 1 do 3 kašike je sasvim dovoljno dnevno da se uzme, a imaju jako brzo dejstvo od 3 do 8 sati. Je li tako? Da. Dakle, to je možda brži efekat nego čajevi. Apsolutno. E, sledeća stepenica, odnosno sledeći proizvod koji neko, je li tako, može da odabere, ali naravno s konsultacijom sa stručnjakom, su neke određene kesice. Tu su neki praškovi, na tim preparatima piše da su na biljnoj bazi i da se obično razmute u čaši vode ili neke tečnosti i popiju. O čemu se radi, kakvi su to preparati? To mogu da budu hemijski preparati, preparati u kombinaciji sa nekim biljnim supstancama. Uglavnom, uvek je sigurnije uzeti biljnu varijantu i probati, jer ona će da odradi možda stvar. Ako ne, onda preći. Ne treba se odmah hvatati za hemiju ako nismo ni probali ovu lakšu biljnu varijantu. Ove prirodne varijante. Jer hemijska varijanta će sigurno da deluje. Jasno. Ili ima neko ko ne sme da ih uzme? Uglavnom ne. Uglavnom ne. E sad, nova stepenica, što bismo rekli, su tablete, je li tako? I to je ono što mi zovemo laksativi. O čemu se radi, koliko su to ozbiljni preparati i koliko u stvari su rizični da ih uzmemo na svoju ruku?
Vrlo je malo mogućnost neželjenih efekata, izuzev ako se ne pretera, pa može da dovede do dijareje. I njihovo dejstvo isto nekih do 12 sati bi trebalo da reaguje. I sad vi verovatno očekujete da vas pitam, ima li neko ko ne sme da ih uzme? Pa nema. Nema. Ne treba preterivati, ali nema. Ali ipak, evo... Ali ja uvek volim tu prirodnu varijantu, jer ako već nam je to dostupno i naši stari su se lečili iz prirode, onda ajde prvo to da probamo. Jasno. Pa ja ću opet reći, nemojte vi ništa na svoju ruku, imate farmaceute, pa pitajte, oni će vam reći i dozu i šta je najbolji i najbezbedniji izbor za vas. E, dobro, dakle, govorili smo o tabletama. I sada postoji jedno rešenje, to su čepići ili supozitorije za one drastične situacije. Da nam objasnite šta su supozitorije, kako se koriste i kakav je to preparat. Supozitorije su farmaceutski oblik koji je u obliku valjka, kao izdužena tableta. Izgleda kao neki metak. Tako, baš tako, kao metak, kupasto gornji deo, pakovan u plastične te supoforme koje se oljušte. Oni su, sve vrste tih laksativa supoformi, odnosno supozitorija, su kao mekane. One se uglavnom čuvaju u frižideru, onako imaju strukturu mazivnu i ubacuju se rektalno. Žene koje koriste vaginalete, vrlo liče na vaginalet. Tako je, tako je. I stavljaju se rektalno, on ima jako brz način. To znači u analni otvor. Tako je. Tako, prstom. Tako je, tako je. Ruke se samo operu, oljušti se ta folija, stave se i on ima jako brz način dejstva, nekih 2 sata već. Potpuno su bezbolne i bezbedne i nastupa dejstvo nakon nekih 2 sata. I sa njima ne treba preterivati, dovoljna je jedna uveče ili eventualno jedna ujutru, jedna uveče. I to je sve. E, dobro, koliko često sme ovo da se koristi? Naprimjer, baš ove supozitorije, jer ljudi koji ih uzmu osete olakšanje. Da li je ovo nešto što će, recimo, usporiti prirodno pražnje creva? Znate, ono da olenjite creva, često koristite čaj, često koristite prašak ili ovu supozitoriju, pa napravite situaciju da vaša creva neće ni da rade bez tog nekog pomoćnog sredstva. Upravo tako, ali zato treba koristiti samo neko vreme, pa onda prorediti bar svaki drugi dan. I ako se primeti da se stolica uspostavila, onda sa tim treba prekinuti. Baš iz tog razloga da ne bi doveli ni do dijareje, a ni do lenjih creva ako nastavimo stalnu primjenu. Dakle, svaki od ovih preparata, pa čak i čajevi, mogu da olenje creva. Tako je, ako se naviknu da samo se to koristi kao način laksati. Kao način pražnjenja creva. Absolutno. E sad, tu su ljudi koji imaju hemoroide. I to je vrlo jedna neprijatna stvar. Šta je sa ljudima koji imaju hemoroide? Smeju li da koriste ova sredstva protiv zatvora? Pričamo i ovim čepićima, odnosno supozitorijama, čajevima, tabletama, praškovima, šta god da je, kako da kažem, opcija izbor. Oni smeju, ali vrlo dozirano. Recimo, uglavnom je bolje da koriste blaža sredstva. Dobro, to su biljna. To su biljna, recimo, ili iz kućnih uslova da promene ishranu, bolji način života, pokretljivost, a onda da dodaju čajeve ili te eventualno preparate na bazi suve šljive, jer to ne stvara grčeve. Dobro. A posebno ljudi koji imaju hemoroide, a koji još i krvare. Tu treba biti vrlo oprezan. Smeju oni ove supozitorije, brzo delujuće? Oni smeju brzo delujuće supozitorije na nivou glicerola, nikakav problem, ali i to isto pod kontrolom i da se isprati, a onda baš ako dođe do krvarenja hemoroide i slično, onda uzeti mast za hemoroide kako bi se to što pre preveniralo. Jasno. Hvala vam mnogo na ovim korisnim informacijama. Vidimo se ponovo, dođite nam. Hvala vam. A vi znate da ću vam ja na kraju reći da ne kupujete i ne primenjujete bilo koje sredstvo bez konsultacije sa stručnjakom. A nama sledi priča o kiselosti organizma.